Dva maloletnika uhapšena su juče, nakon dojave građana. Treći je uspeo da pobegne, ali je uhapšen u elektrotehničkoj školi koju pohađa. Nakon istrage, uhapšena su još dva člana ove grupe. Dvojica od petorice uhapšenih, maskiranih, preteći replikom, pištoljem i nožem, ukrili su deo zlatnog nakita. Ostala trojica posmatrala su objekat i čuvala stražu tokom razbojništva. Policija je pronašla deo ukradenog zlata, a protiv svih osumnjičenih biće podnete krivične prijave. Kako su rekli u policiji, zahvaljuju se građanima koji su na vreme reagovali i pomogli rasvetljavanju ovog krivičnog dela.